Šta vi mi? Ne znam, dosta mi je... Ne obećavam. Komplikovano da prodrem u vašu ideju. Da. Možete misliti kao, meni ni Big Lale ne može da pomogne sutra. Neko makio. I šta, vidjet ćemo. Imate još pola sata. Žalila sam se da ne može ni Big Lale da mi pomogne zbog toga što ja stvarno nisam nikada spremala meso, a pogotovo ne hamburger. Tako da sam mislila da će mi se ceo raspasti i da samo nekom magijom može da ostane ceo. Međutim,